Evo nas ponovo Becky Android Games. Danas ćemo da igramo nešto novo, a to je Agario. Tako ste, da, igrat ćemo danas Agario. Zvaćemo se Becky Android Games. Pisat ću vas skraćenicu Becky Android Games, naravno. I krećemo. Ja nikad nisam Agarija igrao na telefonu, ali ja sam na ovako kompjuter. Eto, pojedem odmah Sandro. Sandro bez ogradnića jedan. Nema veze. Idemo. Nešto šteklo, ne znam nija šta je. A malo vi većinom ćemo malo se zezat, nećemo ako nešto ops. Malo je čudnije igrati, ali nema veze, ops. Pobjegao sam. Ali naviknut ću se, ja ne vrem. Ops. Kako sam? Ops. Nisam dobro prošao. Predsjednik Rusije Vladimir Putin. Ja mislim da je ne znam. Ali eto. Neko je njega ubacio Agario. Za ovu ideju mi je dao moj drug. I koji isto snima, znači Agario. Zove se Bosnjak Games. Možete ga posjetiti i dati mu jedan subscribe za podršku. On mi je dao ideju da ja snimam Agario. Meni to ne bi nikako palo na pamet. Da ja to snimam, ali nema veze. Dođi ti Spider, dođi, sad ću da te ops. Team Poland. Pojeli smo jednog, hoćemo i drugog. Hoćemo naravno. Jerećemo. Evo, pojede me. Evo ga Grčku, sad ćemo Grčku. Tako je, jedemo Grčku. Koji ima 28 su na tabeli. Znači, skor je 238. DRS, sada dođi, neće. Nije to pojede me jebu majku. Nema veze. Not yet. Ajmo opet. Odmah me pojede. Odmah me lik pojede. Nema veze. Opet me pojede. Aj. Već smo jednog pojeli. Još jednog. Kako je to? Team. No. Shit. Fuck. Jebi ga. Ovo je rekao ne jesu dosadno.
neće biti duga. Ali ga ćemo još ovu rundu i to je to. Eto. I to je to bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem, do tada dajte subscribe za podršku. Molim vas, hvala unaprijed. Vidimo se.